Bio je kapitan košarkaškog kluba Partizan. Osnovao je košarkaški klub Radnički u Nišu. On je bukvalno izmislio marketing. Bio je ispred svog vremena za najmanje 20 godina. Reč je o mom ocu. Sa mnom u studiju je Piki. Piki, Piki znam mog tatka duže nego ja. U podom sam bativu kad sam bio sedmi razred do osnovne škole. Bio je oktobar mesec i počela je škola košarke u Voždovoj školi. Ta sam ga prvi put video i nismo se rastajali do skoro njegovog zadnjeg dana. Rekao sam da je izmislio marketing. Jest. Imao je takve ideje, pošto je u to vreme KK Radnički bio sirotinski klub, nismo imali dovoljno para, ali je on, kao imao je kliker za sve, izmislio je marketing na koji način. Imao je prijatelje koji su bili firmopisci, napisao je večernje novosti, zakačimo na zid tvrđave, simuliramo meč između dve ekipe i publiku dovedemo, on snimi, pošalje u novosti i mi dobijemo pare. Tako da sam za mesec dana sigurni. Meni je to priča, ali sad ću da ispričam kako ja pamtim. Pošto postoje državni klub sa onim sa donacijama, sa onim tipom što ne zna ništa o košarci, tako je. Ga slave kao oca košarke, tako a u stvari Iva je donao prvu loptu 10 godina, tako prvu utakmicu u Nišu bila 48. godine košarkaška. Ja sam vlasnik zapisnika. Elem, nema se kinte, nisi mezimac vlastić, ali na terenu u tvrđavi, objasnit ćemo kako su nastali ti tereni, veliki plakat, večernje novosti, simuliraju fotografiju, pošalju ljudi večernje novosti, dopadnem se, objave. Onda sljedećeg meseca oni napišu mašinske industrije, pošalju uz izveštaj, pošto novine su pisale o tim utakmicama, kao evo imamo fotografiju s utakmice, ovoliko mašinska industrija. Onda direktor mašinske industrije bude onako prijatno, da kažem, zbunjen i kaže da upoznamo ovog finog čoveka. Milo mu da izađe u novine, kao pa... A bilo je 34 fabrike u to vreme u mašinskoj. Polovina su bili naši, da se kažem, sad bi se to rekao, donatori. Ali nisu ni znali da će... Nisu da. Znali. Reverzni marketing. Nisu imali gde, morali su da plate. I zašto? Moral je takav bio. Morali su. A volio bi da ispričam, to je jako bitno i za Niš, i za Nišku košarku. Rovč, veteran u tvrđavi, je nastao tako što su mladi tipovi koje je vodio moj Ćale. Rade... A to smo morali da uradimo. Počeli smo se da takmičimo, KK Niš. I selili smo se. Igrali smo u tehničkoj školi, igrali smo u školi Vuk Karadžić za tvrđave i igrali smo u Žišu. I odjedan put nemamo gde da igramo i Bataiva je smislio to da je to je falilo nedelju dana da tu napravimo teren. To je na Keju gde je sad SBB. Tu je bio ogroman plac. Bataiva je preko svojih prijatelja, arhitekata, napravio projekat ceo i tu je trebao da bude košarkaški teren koji se bi se kasnije pokrio. To je video on u Čačku, Bora Čačak je pored Morava, on je teo pored Niševa ovde. Međutim, politički faktori su se umešali, tako da smo taj plac izgubili. Ali onda smo... Na silu uzeli tvrđavu. Otišli u Rovče, između teniskih terena je bio prazan plac. Napravili smo radnu akciju, napravili smo teren za mesec dana. Kad su došli ovi iz, kako se tad zvalo, Direkcija za zaštitu istorijskih spomenika, valjda tako nešto, oni su se zapanili odakle to, kao da je pečurke posle kiše porasu. Odmah kad su, izvinite, što te prekinem, pa ono, idemo malo ti, malo ja, meni emotivno mi je. Nišli je znao za Rovče, tamo je bio i sada je košarkaški teren. Ti mladi momci koji trenirao Ćale su na foru u toku noći sa materijalom koji nije kupljen, nego su iskoristili... Mi smo koristili jedan pečat jedne firme Filip Kljajić koja je ugašena bila 55. godine. I još ste bili maloletni. Maloletni i onda smo rabadžije, cigani, dođemo pred radnju, udarimo pečat, uzimo na revers cevi, razne profile, pošto imali smo jednog drugara koji je išao u Žiš, koji je se razumeo i koji nam je bio kao posle brigadir neki da kad sečemo s Bonsekom, pa on je vario. Sve smo pravili od konstrukcija, ograde, konstrukcije, mislio sam na konstrukcije za koš, ograde, lili smo ploče betonske za tribine, tribine su bile betonske, Bativa je imao ideju, pa je na vrhu tribina ostavio kao plato, svi su čuli zašto, on je rekao,
pa tu će da stoji muzika, tu će pravit ćemo koncerte. Da, Daltoni su dolazili da... Da su samo Daltoni, to su svakog vikenda bile, to i mlada grupa, ja zaboravio sam koje grupe. Svake vikenda su bile igranke, bilo je prepuno. Prepuno je bilo. I sve to na foru bez para? Bez para, sa žuljevima na rukama. Ja znam da je bio je mnogo dobar, veliki talijanac, njega u Nišu svi zelo, Emil Galerija, on je zbog žuljeva ostavio košarku. Ja smo kopali za osvetljenje gore i on se naljutio i više nije ni došao. Nežan. Nežan je bio Emil. Naš drugi. Uvijek je bila umetnička duša. Pa jeste, on jeste umetnička duša. Ovaj, a osvet... I to je drugo osvetljenje u Srbiji bilo. Da, prvo je bilo to... na Malom Kalemegdanu. Ovo je naše drugo bilo. S tim što oni kako menjaju sjelicu? S tim što je naše bilo ekstra budućnost. Mi smo na sajere spuštali, menjamo, ne treba nikakve korpe da se penje, ništa. Na Kalemegdanu ugore u skelu na Točkići pa se penju, a batira ga smisli... I na sajeru se spusti, zameniš. I malo dete možda promeni sjelicu. Ovi, volio bi sad dve stvari. Jedna je kako je od vas, deci koje niste prihvaćene bile u državnom tom konceptu, napravio tim koji je harao. I druga je šta je značilo Rovče u tom trenutku za grad, za košarku? Ljudi ne veruju, ali tamo je bio, kako da kažem, sad pored Šabana kad se skupljaju mladi, pevaju ceo dan i uveče, to je bilo Rovče. Tu su prolazili đaci iz tehničkih škola, tu su prolazili studenti, Bative nabavio stolove, tu se kuvao čaj, tu se kuvala kafa. Sazidale se dve zgrade. Sazidali smo, da, stacionice, muška, ženska, kupatila, sve smo to napravili. I onda tu prolaze, vojska je prolazila tu, muzika je ceo dan, bili imali smo zvučenje, muzika je ceo dan tu. I tako nas je privuko, u stvari, da ne idemo kući, samo da budemo tu i da treniramo. Ja sam zatvorenih očiju, kad mi kažu tu si, da zažmurim i da bacim loptu i da vam koš. Našao sam za svako mesto. Ne samo ja, svi. Tako smo i uspeli. A reci mi, pošto ja, ti znaš Ćaleta duže nego ja, ovaj, vi ste napravljeni manje više kao od tipova koji nisu mogli da uđu u državni klub. Ne, ne. Nismo ni hteli tamo. Mi smo iz škole košarke direktno ovaj, napravili, osnovali klub. S tim što su posle većina gimnazijalaca je istela da ide u KK Radnički. Prvo, KK Radnički ima mnogo veliku bazu klinaca. Mi smo imali oko 200 ovaj, raznih kategorija, 200 članova raznih kategorija. To ni jedan klub dole u Srbiji nije imao. I to sve Ćale? Pa oni, stari igrači su vodili klince. Drugi imali smo, kad, malo kad smo stasali, imali smo, sad kažu, budžet, ali imali smo dosta novaca. Kako je Bativa nalazio pare, niko nije znao. Glavno da je nalazio pare, da smo, na primer, to je bilo nezamislivo da svaki igrač 16 prvotimaca, svaki ima svoju loptu i trenira individualno. A patike? Patike smo menjali kad smo hteli. U to vreme mnogi prvoligaški timovi su igrali bosi, a vi ste imali... Igrali su onim borovo plitkim patikama ili čehoslovačke neke patike su bile duboke. Međutim, Bativa je prvi provalio šangajke kineske bele, pa kad su se provalile ovde, pa su svi ovaj, kupovali šangajke, e onda je, smo mi odnosili Supergo. Iz Italije? Da. Italijanske, crne i bele. A kaži, kako ste rešavali transportni problem u početku dok nije bilo kinte? Dok nije bilo kinte, to je bila muka. Treba da ide nas najmanje 10, pa imamo pare za 5 karata. Odnosno Iva ima. Bata Iva ima pare za 5 karata. Onda mi svi uđemo, on se kod unutra šušao, vi kad prođe kontrola, on postanu dve karte višak i on to proda nekom kod se švercuje i sa tim parama smo pili bozu ili jeli neki kolač. Ovi... u vozu je malo lakše. Evo ti karta, tu sam, da sam prošao. A ovo je šinobus, to nema gde. Slude konduktera, ali u šinobusu. Evo sam, prošao sam, došao sam, otišao sam. ti nisi, ali su mi pričali da je Ćale volao da vas časti bez para u poslastičarnici. To da, to da. On po troje, četvr uđemo, sedemo, naručimo, sedemo, on dođe zadnji, sedne sam za stolom, naruči dva kolača, limunadu, mi kako jedemo, izlazimo, onda platim, imao sam dva kolača ili bonavno, a oni prvi put ih vidim. Dok čovek izađe, mi smo već napravili šturu. Kad nismo imali para, kad smo počeli, kad je posao Bativa našao sponzore, onda smo išli kao gospoda. Ford Transit, to je kao kad bi sad najnoviji Mercedes Tesla.
ili Tesla, da gde se pojavimo, svi prvo gledaju Ford Transita, pa onda nas. Znalo se, kad idemo na stranu, obavezno večera, kad igramo kući, obavezno večera. Znači, kad smo bili kući sa devojkama, kad idemo na stranu, samo igrači. Patike uvek možda uzmeš nove? Znam, na mesec dana sam menio patike. Ja malo mi se isprljio, ja kažem, pa ti nemam patike, dođi da ti dam. On mi da patike dam komšiji, sirotinja nema šta da nosi. I tako to išlo u krug. Nisam to znao. Kaži mi, Piki Divljak i ti, najjači tandem. Pa da ti kažem, mi smo, to je, to nas Batajiva naučio. Nemojte da ih pobedite, porazite ih. Znači da ih napravimo na majmune, da sledeći put kad dođu da igraju ili kada mi kod njih, da beže od nas. Da bude neprijatno. Da beže od nas, da ne smeju da nas napadnu, tako i bilo. Koliko puta nas je sudija izbacio zbog omalovažavanja protivnika. Gotovo, nema to tehničko, odmah napolje. Tata, dakle smo bili. I igrali smo sa publikom. Po 30, po 40 razlike, to je. Ma, bilo je, kakvi. Ali igrali smo sa publiku, da publika bude zadovoljna. Sad je pokazano sliku, pivo sa Pikim Divljakom. U sudiju ne možemo da budemo trojica u ovom trenutku. Piki Divljak je bio osoba koja može u sekundi da preguta i da iskenja čoveka. Toliko je bio. I to je kao kada uređen neki koji vibira, staviš na stalno, samo vibira. Najviše ste volili kada igraju pressing. To je, obožavali svi smo. Svi se sklone na stranu i daju loptu Pikiju. Obožavali smo pressing. Ja dobijem loptu, dovezem do centra, dam Pikitu, pa se vratim ispod naše koša. I svi smo na našoj polovini terena. I jedan na jedan, normalno, to je... Piki, ništa ga ne može zostaviti. Ništa, to smo, ili je išao on, ili Čombe, jedan na jedan, i toliko. Tako da su braća Bizjak iz Zemunske mladosti su tako popili, oni su uvedili pressing. Igrali su 5 minuta dok nije bilo 15 razlike za nas. Onda su prestali da igra u presi. Pa su igrali obično odmah. A Stockton to Melon šta su izmislili? Oni nisu izmislili, oni su vjerovatno videli snimak neki Batajivin sa treninga i sa utakmice. To je kad primi loptu i da mu u... Da, to je bilo, to smo igrali 68. 9. godine. Tu kombinaciju. Da bi posle, to je bilo, znači posle 40 godina su rekli da je to kombinacija Stockton Melon. Drugo, mi smo svake dve nedelje išli u Beograd igramo protiv Žeravicine ekipe, pošto on imao u Košutnjaku školu košarke. Znači svake dve druge nedelje smo išli u Beograd. Naprimjer, to niko ne zna u Nišu, da su Moka Slavnić i Dragan Kapirić igrali protiv Radničkog na Žišovom terenu. Dolazili u Nišu. Žišovom terenu. A kaži mi, bio onaj scouting, snimalo se kamerom? Da, trening i sad Bativa kaže, naprimjer, meni kaže, ajde skok šut, on me snima kamerom, ja skok šut. 5 puta, 10 puta, 20 puta, 30 puta, dosta, ajde sad drugo. I onda nam pušta to i gde grešimo, pokaziva nam da grešimo. A kaži mi... I kako da ispravimo. To je bilo vreme kad u Jugoslaviji si nije znala za NBA košarku. Ma kakvi bi, ali mi smo gledali. Kasete? Ove, trake. Gledali smo filmove, one trake filmske. Kako je on nabavio, ne znam. Gledam da imao svuda vezu. Kad kažem da je doveo najboljeg američkog trenera za juniore, koji je bio sve i sve u Americi za juniorsku košarku tu koleđ, Jim Gadget. A bio, Jim Gadget bio u Nišu? Bio u Nišu, bio je ovde nedelju dana, trenirao nas je. To nisam znao, a bio i Žeravica? Žeravica bilo, kad je hteo Bativa ga dovede, on dođe da nam udrži 2-3 treninga. Ne mogu da zaboravim kad je Ratkova od košarkaša jednog Ratkova, svastika bila prevodilac sa engleskog i on kaže skok šut, ona nije znala kako da prevodi šta je to skok šut, pa smo se smejali. Tako da je to bilo skok šut, bila mislimo imenica u to vreme, da neko u Srbiji šutira i skok šut. To je bilo onako dve ruke, dide se jedna noga pljas. Pa Čale među prvima imao skok šut u toj jugoslovenskoj košarci. On dugo godine je Zvezda dominirala i on je bio prva generacija, bio je kapitan prve generacije juniorske koja je pobedila Zvezdu. U to vreme bio je kapitan i Boris Stanković, i Aca Garić, kapitan Leši. Jeste Aca Garić bio, da. Da, Iva, Lepotan, da. Lepotan, pogibe čovek u kolima. Ne znaš kako poginuo? Vozio skup auto, imao žensku glavu u krilu. Pa da. Oni su se družili, Aca Gavrić i moj Iva su bili ono, da. Dobri drugari. Imam tu ono, masu slika, mislim da ćemo u režiji to da izmontiramo, ali on je bio
jedan od retkih. Dan danas niko iz Niša ne može da ode u Beograd nenajavljen. Ne može. Ivo se nikom nije najavljivo. Ne. A Mikita Đurić, koji je bio posle sve i sva u Partizanu, dovodio on je Dali Pekić da dove u Partizan, na primjer. Napravio je tu kombinaciju Pešić, Dali Pagić, ne znam šta. On kad je rekao, Bataive, kaže, Iva mi je bio kapiten, ali moja druga godina u Partizanu, on se vratio u Niš. Mnogo je voleo Niš. Zato se i vratio. A mogo je da ostane... Kad se vratio u Niš, onako lepo deven, lep, visok, nova rok bicikla i kod pozorišta, to je keva moja, kako su se venčali moji Čale, Ćao, kako se, Mače, kako se zoveš? Kevan Nabosita, Materčan, šta ti briga? Pa kažem, moram nekako da počnem. Te noći se preselile kod Ćaleta i bili su 500 godina u braku. Na drkena Matevčanka i Iva iz Beograda, kaže, lepo, kaže Ćale, zagledao sam se na biciklom. Mače, kako se zoveš? Šta ti briga? Da ne kažem imena koje su njegove devojke. Mi treniramo, one čekaju u Bataivu, dok čekaju, napravimo sendviče, svakom igraču sendvič i jogurt. To ja sam posle treninga. Ima je devojke za čaj i za sendvič, ne imaš ima. Miradela jedna sve. Ne, ima, ima je, ne, ima je. Uglavnom su bile profesorke i preko njih je bila veza za sve loše đake. A on morao se podmetne zbog vas. A mora tu, ovaj, žrtvovao se. Teška žrtva je bila. Sam znao da ima profesor. Dobro. Priča Ćale posle bio na građevinskom fakultetu profesor fizičkog i na sličan način je napravio... Na građevinskom fakultetu, ovaj, pošto je bio iz opšte iz košarkaškog sporta... Ali on iz opšte, sam si izuzeo. Nije teo da se meša s govnima. Nije teo sa svakim da... Jer je bio ispred njih, nisu ga shvatali uopšte, nisu razumili šta hoće i kako hoće. Onda je bio profesor na građevinskom fakultetu i napravio takvu ekipu... Kaznenu ekspediciju. Godinama bila na svim građevinijadima i prva u Jugoslaviji. Ovi su vodili igrači iz Cibone, iz Zvezde. Sve, sve, ali sve. Samo prođu kroz njih. E sad... Glavni što se bio, to mi priča jedan iz građevine, Bogosavljević, posle igrao za Pulu. Kaže, gubimo mi 10-15 razlike i on traži time out. Jel vidi kako ovi igra? Jel možete biti tako? Pa, a igrajte. I kaže, mi ih rastvorimo 20 razlike. A ono što napravio Geg, ovaj ne znam na kojoj tehnici, ajde, ne mogu više, šta je, psuje mi majku, i ko šta? I onda se napravi park. Ko ti pisao majku? Pa niko što. Šta? Interesantna je priča kad su bili u da, Puli ili negdje u Hrvatskoj. Mislim da to možda i ne znaš. To mi je pričao neko od građevinaca. Čale tada već imao 40 plus. I u Sidri se američki ili razdarač ili nosač aviona. I Čale komunicira s njima. Pazi, ovi građevinci jesu dominantni, ali nikad nisu igrali sa crncima. Onaj brod ima ne znam koliko ljudi obslužuje brod, ima par iljada muškaraca u punoj borbenoj gotovosti koji neki od njih igraju košarku, imaju teren na razaraču. I sad kako on to izdogovarao sa njima, uglavnom organizuje se utakmica na brodu. Na brodu. I ovi nadrkani građevinci malo splasno, neprijatno je. I kaže, prvo poluvreme gube i drugo poluvreme ima se skine. 26 pojena je dao. Kaže, Ćale, ja ih fintiram, gledam samo da ne padnu u moru. Znaš, ovo je finta. Da. Da. I to je jedini put u životu da ilazi kucu. Znači, tu je morao da, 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 pokaže, da pokaže u poznim cilinu, godinama. Cilinu. Da, kaže, zbolelo, kaže, ušinuo sam se i pobediš Amerikanci. Kaže, nisam mogao da dozvolim. Ovaj, on je, na primjer, ne mogu zaboraviti, da sam bio osmi raz iz osnovne škole ili pregimnazije, već sam igrao srpsku ligu. I sad idemo u Dimitrovgrad u jedan veteran. Ide pa me udara, ja kažem, pa ti ova me bije. Sudija ništa svira, pa bije ti njega, kaže, gle, kaže, imaš oštre lakte, udari ga u stomak slobodno, tap, tap. I ja tako, jas, on prođe pre njega, udarim u stomak. Pa pobegim, pa udarim u stomak, pa pobegim, on kaže, sudija bre, ovaj dečko, ovaj mali me bije. Pa bio si ti njega do sad, kaže, šta, što se buniš. Tako da sam tu razbio strah da može da se bije, da se nisira faul. Tako ne slučio svim cakama. A si sjećaš one utakmice kad je on sudio u Dimitrovgradu, kad bi izbila velika frka tuča, pa sudio, to je Kapi, Ivan Jovanović pisao za novine isto, i sad al Dimitrovgrad, al Pirot, treba da ne izgube da bi opstali ili da bi ušli više ranga. Iva kaže, samo koševe nisam davao za njih. Znači, neće slonču lonče. Znači. A ovima ne treba pobjeda, ali šta god baci u koš ulazi.
i završio utakmicu, krenuo da bio sudija. I sad, ne znam ko je bio drugi sudija, on se zatvori u igru, bio čao. Nokutira jednog, drugog i u novinama nije tekst napali sudije, nego Jovanović prebio publiku. imam taj, znaš, stane u gajan i kao mitraljez da ima. Košarkaški klub Radnički iz Niša, nažalost, ne postoji više. Okolnosti pod kojima je nestao, u principu, kad je Ćale digao taj klub veoma visoko, počeli su od ozdu da ga mižu ovi komunistički. Zato što smo uvek sa gradskim rivalom uvek smo pobeđivali. Ista liga, ili tam, ili u Pedagoškoj, ili u Ropštu. Zašto ne reći, taj gradski klub je vodio Kerković, da, koji nema pojma o košarci. On je samo teoretičar. Da. Koji, lepo smo počeli, bilo 2-0, i pošto je čovjek Legoreća napisao u knjizi da je on 8 godina posle Ive organizovao prvu utakmicu, ovdje mi je taj, negdje taj zapisnik, čuvam taj zapisnik prve utakmice. Ovo imaće li ga, onako, nije baš nešto gotivo. Masa ljudi misli da je Kerković začetnik, nije. A moj Ćale ima tu osobinu da nije volao da se, ono, da se gura, on je digao Nišku košarku, kako da kažem, u to vreme Ćale bio jedini tip koji ne mora da se najavi bilo kom u Beogradu. Nije samo to, nego u Radničkom su igrali samo Nišlije. Samo Niška deca. Bio je samo jedan Dabetić Miodrag, koji je studirao mašinstvo iz Zagreba, koji je imao životinski odraz. Skoro koja? Ti si mala maca za njega. On je niži, životinski odraz. On je igrao jednu sezonu. Inače, u Radničkom su igrali samo Nišlije. Dok je se u Studentu su igrali iz Pirota, iz Vranja, iz Leskovca, iz svi ove koji su studirali višu pedagošku školu fizkulturu. Pa pobedio nekad taj Student Radnički? Radničkog nijedan put. Nijedan put. Ne. Pa zato si raspao Radnički? Pa verovatno. I nikad niste imali od grada nikakve pare? To ne znam. Ja sam bio balavac drugi gimnazije treći. Čekaj be, ali ti si zaradio pare za klub, si pravio klizalište. Piki, ja sam pravio cijele noći klizalište. Grad je dao, Sofka je dala 100.000 dinara da se napravi klizalište. Ćale da vama po 5.000? Da, mi smo po 5.000 velika para bila i cijele noć smo prskali polako, polako, tako da je sutradan počeo da radi Niško klizalište. Niško klizalište. Radilo i noću. Baj Iva. Radilo i noću, prodavalo se, čaj se prodavalo. I karte. Normalno. Čaj se prodavao, prodava se grejano vino, stari su bili... Da, nije umeo Iva to da organizuje kako treba, ne? Nije imao pojma. Ne znam ništa. Uglavnom, kada je napravio Ćale taj spektakularni taj i klub i atmosferu oko kluba, počeli su da ga nižu u toj klubskoj... Bili su i turniri, ti ne znaš, bili su i turniri u malom futbolu, ali ne ovaj mali futbol. Nego brzi mali. To su bili mali golići, oni, ja mislim da su bili visoki 80 cm puta metar. Bez golmana. Kao klinci kad stave dve cigle pa igraju mali futbol. E, to je mali futbol bilo. To je bilo po 50 klubova. Pa šta? 50 se prijavio. 3 na 3. To je bilo, ili 4 na 4, ne mogu da se setim. To je bilo strava. M karte, M svako toliko pobednik, to je slavlje bilo. Elem, pošto... Rovče je živjelo 24 sata. Takvim nekim dobrom kao što je Rovče, ne može da upravlja neko ko ne bava sistem. Nije Ćale bio otvoreno protiv sistema, ali nije ga prepoznao sistem kao poslušnog. I drugo, to je i da za svojni objekat, tvrđava, ne znam, ništa je, ne znam, to je vojni objekat. Pa, još nije prešao u... To mogu da pričam, ali neću, Ćale imao ozbiljne veze u vojnoj službi bezbednosti. Imao je najboljeg drugara koji može završiti šta hoćeš. Ćale... Zbog toga nas nisu ni dirali. Tako je. Ćale, dok je bio u Partizanu, bio, ne znam, milion puta po zapadu, švercove satove iz Švajcarske do Beograda, pa do Bugarske. I jednom, mislim, to mu je biznis bio. Bio je uhapšen i taj Ćaletov nevidljivi čovjek rešeno. Aš, imali smo tog porodičnog... Zato se on mnogo fino stavio s mojim Ćaletom. Jer moj Ćale, dok nije otišao u vojni zatvor, bio zamjenik kontraobaveštajne službe za bugarsku granicu. Znači, ima tu vezu sa, recimo, moja pokojna baba Ikonija iz Beograda je... kad je umrla dovežena uz vojne počasti, a Ćale nije bio oficir, ali je bio omiljen u tim strukturama. Ćale, evo tu, to možda znaš, Ćale je bio pokeraš u Beogradu, Ćale je bio kapitan košarkaške ekipe Partizan
izuzetno lep čovjek, izuzetno elegantan, ima je garderobu, ono, 40 godina ispred svih. Ma, tačno je znao šta je. Da, umo je da se obuče, zna koje cipele, koje čarape, koji kajš, kakav sat, ima je manire, ono, on je ustavio da ode da kupi. On nas je učio svemu, mi smo kao klinci pripali njemu. On nas je učio i kako se u kafani jede, šta se naručuje, kako se naručuje. Kad imamo neke probleme u školi, on nam sve to rešava. Sa devojkom problem, on rešava. Mi nismo neke stvari, roditelji nisu znali, ali bat Ivan je bio sve i sva. Svima vama? Svima, svima. Ovaj, i Čale bio jako miljen lik, bio je... To žensko dela, naročito. Bio je u žiriju za izbor za Miss Meseca. Ne znam to. Pa, na časopis Čiki Biro. A Čik, da. I on se kladio sa tim drugarom, tim nevidljim, da će da svaku izabranu misicu počastiti svojim prisustvom. I vole žene, bio žene se više od 7 puta. Ne znam ništa, mnogo više. Da, imamo neku familiju u Užicu, imamo Sofi. Sad, ovo što ću ti ispričam za Ćaleta, shvatite kako hoćete. Ćaletov biznis model je bio tako umoje da trguje sa tom lepom garderobom, ali umoje da igra karte, vole da igra karte i voleli su tipovi da igraju karte sa njim, pri čemu je Ćale napravio mehanizam, on i još dva ortaka igraju protiv četvrtog. Tako se uvek igra. Da, što je statistički mnogo veća šansa za pobedom. I dolaze su zajebani tipovi, buržuji komunističkog vremena i voleli su da ih Ivo dere. Znači imao je stan na Partizanovom stadionu, ne znam, one, mnogi one Partizanove futbolske utakmice sedo na klupi sa Partizanovim futbolerima. Znam za priču kada, uzimao je to, kaže, puno para, znam za priču kad se doselio Niš, da je majka moja išla samo da bonese vežda presvuče, ono, treći dan igranja pokera. I znam za priču da je umao da zagrebe karte, da zna gde su kečevi. Obeleži. Da. I jednu su deli da mu naprave igru. Sve znam za dva slučaja, što je, možeš baš tako lako da zajebeš Ivu. Kaže, ja odem do WC-a, vratim se, hladne karte. Ubacim im nov špil. E, a onda s tim u vezi, kod istih tih tipova, kad idu da igraju karte, on na dve trafike ostavi svoje špilove. Kaže, evo da kupimo karte tamo, da, ono, 10 maraka, i sa nepristrasnim kartama će, ali uzme ono, sve im uzme. Jebi ga, nekad su to bili ovi funkcioneri, ali umo je. Inače, u ta davna, pradavna vremena, vojska se služila 2 godine i Ivo je služio u Kraljevu. I on je jedan od osnivača košarkaškog kluba Sloga i Kraljeva, iz Kraljeva. I ja se sjećam da je onaj čuveni Duci Simonović bio jedan od prvih klinaca koje Ćale uzeo pod svoje. Imam tu ono pismo, ne znam, stotine pisama koje Duci pisao Ivi, a iz Ivine priče, kaže, pa majka bila fizerka, sama žena. Ne, ja mislim da mu je majka bila babica, brat mu bio više od njega i bio šahista, brat rođen. Nešto mi je rekao, iz čega vidim da mu je... Ja familiju imam u Kraljevu. Baš Bata Novčić bio vlada predsjednik košarkaškog kluba Kraljeva. E pa dobro, moguće. Uglavnom, u nekoj od priča se pojavlja taj pečat i ispisnica za jednog košarkaša čije prezime počinje na D, a završava se na Ivac. Oni Kićanović, da ne ode u Zagreb. Dobre. Pa kao pečat. Originalan. Originalan pečat. Prvi. To nisam čuo od Ive. Imao sam ja to, sve sam... To mi je negdje, nasledio sam sve to, pošto je Ivo jedan od osnivača toga. U onoj kafani Koš u Kraljevu, njegova slika stajala do pre 10-20 godina. Bata Iva je bio toliko košarkaški obrazovan, toliko je video je sve, dosta mu je bilo da vidi jedan minut, da gleda utakmicu i da kaže šta će da bude i ko će da bude. Kakve analize on, jako je imao šlog, pa se oporavljao fino, njegove analize utakmica i naših i ABA lige i reprezentacije, ni jedan stručnjak u Srbiji i bivšoj Jugoslaviji nije mogao da pod stare dane. Ne dobacuju. Pod stare dane. To je takva analiza neverovatna. Tačno je predvideo koji će igrač, kako Zanđušić je rekao da će da bude vrhunski igrač, ali ne znam što ga nema, evo ga sad u reprezentaciji.
za njega rekli još pre 5 godina. Andrušić bi se sviđao, bit će dobar. Dok bio ultra loš. Da, da, do, bo, e, evo ga sad u prezentaciji. Tačno je znao, znači imao je kliker, kao da se rodio da bude to što je bio. Moj porodični prijatelj Piki, hvala ti što si osvežio uspomenu na Ćaleta, čovjeka koji izmislio marketing, bio kapitan. Izmislio je sve. Kapitan Partizana. Bio nam je spiritus movis i za sve nas. Vas, 20-30 je trasirao vam. Ma kakvi, svi smo završili fakultete, svoje ljudi. Neki možda ne bi pristali da nije bilo Ive. Ne bi, pa da ne kažem, bi mi prezime treba da izgubi, ako izgubiš zapad istu godinu, izgubiš pravo na školu redovno. Ba te imamo sve ljudi završio i diplomirao i sad je vrhunski stručnjak. Sve ima svoje. Sve ima svoje. Zapratite Kao Iva kanal.